Dobrodošli u podcast posvećen životnim putovanjima. U današnjoj epizodi saznaćete koje su to aktualne turističke ponude, dobit ćete praktične savete u vezi putovanja, a sve to će biti začinjeno zanimljivim anegdotama. Moje ime je Katarina Dragićević, a sa nama je naš današnji gost Dejan Popović, direktor turističke agencije Time Out. Dejane, dobro nam došao i hvala ti što si izdvojio vreme s obzirom da je sezona putovanja u toku. Pričamo o letnjoj sezoni. Kaži mi kako se nosiš sa gužvama i turistima koji jedva čekaju da posete određenu destinaciju. Dobar dan, Katarina. Hvala na pozivu pre svega i želim ti puno uspeha u tvojom daljem radu i u emisijama koje praviš. Hvala ti. A što se tiče turizma, pa kao i uvek je to užurbano, puno dobrog naboja, energije, ljudi putuju i dalje i onako uvek se radujem nekoj novoj sezoni. Tako da jeste gužva, jeste naporno, ali to je to. Ja bih te vratila na početak. Dakle, pre nego što si otvorio svoju turističku agenciju, ti si radio godinama kao turistički vodič. Pa hajde, kako je pala odluka uopšte na taj poziv? Pa kao i sve u životu. Ljudi ne mogu da, ljudi planiraju, Bog se smeje, tako kažu. Ali nekako su se stvari poklopile u tom trenutku. Ja sam tada imao samo 21 godinu. I na poziv jedne koleginice koja je radila u jednoj velikoj turističkoj agenciji u Srbiji, ja sam počeo da radim kod njih kao prodavac aranžmana. Ali tokom rada, tokom te sezone, vlasnik te agencije prepoznao meni da ja mogu nešto više. I onda me je vrlo brzo, nakon godinu dana, poslao na destinaciju, tada u Tursku, u Kušadasi, koja je bila jedna popularna destinacija gde je u tom trenutku, te 2001. godine, otišlo preko 100.000 naših putnika. Ali kakav je bio osjećaj samostalno voditi svoju prvu grupu na neku daleku destinaciju? Žmarci u stomaku, leptiri u stomaku, odnosno jako teško prosto. Imate tu tremu kako će sve to da prođe, da li ste vi zaista za to, da li ćete vi moći da upravljate tom grupom, da li ćete imati dovoljno harizme i znanja da sve to prođe onako kako treba, ali tokom godina kada radite taj posao, shvatite na što treba da obratite pažnju, na što da se fokusirate i onda sve to bude rutinski. Jeste, ja sam imala priliku kratko da radim kao turistički vodič i bukvalno to sve što ti kažeš sam i ja isto proživljavala. Nekako mi je u tom momentu najvažnije da moja grupa bude zadovoljna. A i naravno nekako ne možemo sve nepredviđene okolnosti i predvideti. Tako je. Moramo imati neki plan. Koliko je tebi bilo potrebno vremena da se spremiš uopšte za vođenje grupe i koliko si uopšte imao vremena? To je posao koji se uči, ali bukvalno godinama. Ja sam imao zaista tu sreću da radim sa predstavnicima i vodičima koji su važili za najkvalitetnije na nivou one bivše Jugoslavije tada, tako da su mi oni pravili neke skretnice gde treba da idem i na što treba da obratim pažnju. Jako je bitno kada vodite grupu, kada imate nekih 50 ljudi iza sebe, da upravljate tom grupom, da budete vi lider, da vi budete vođa, glava te grupe i na taj način imate određenu harizmu. A harizma se postiže tako što imate znanje. Kada imate znanje, oni imaju poštovanje prema vama i prosto to funkcioniše. Ukoliko gubite konce u rukama, jer znate, u grupi imate raznih ljudi koji tada žele da oni vode, da oni znaju više. Prosto vi morate napraviti jednu kompaktnu grupu koja će tu da bude iza vas, koja će vas da sluša, a vi ste ti koji će da prenesete znanje na njih. Jeste, ali čini mi se nekako da muškarci se malo bolje snalaze u uloge turističkog vodiča, ne zato što su oni možda kompetentniji, nego naprosto kada putnici vide ženu. Evo, recimo u mom slučaju, ja sam iz sitnije građe i izgledam dosta mlađe nego što jesam, pogotovo u tom momentu i kada sam kretala s tim poslom. Ljudi su na prvu imali tu predrasudu, ali upravo kao što ti kažeš, kada su oni čuli koliko znam i koliko imam samopouzdanje i da naprosto držim konce u svojim rukama, onda su stekli poverenje. Nažalost, tako je. Stvarno, žene imaju 3 puta teži posao od muškaraca. Ali opet kažem, jako je bitno, to je moj jedan stari kolega rekao, deki, jako je bitno kako vizualno izgledaš pre svega, kako ćeš stvoriti svoj imidž pre svega u oblačenju, ponašanju, držanju, govoru. Ta intonacija koju svaki vodič i predstavnik mora da ima, to je jako bitno u našem poslu. Jer na taj način, kada vi govorite razgovetno, tačno, jasno, onda ti ljudi drugačije vas čuju. Kako sad gledaš na putovanja? Naprosto, naravno, kada si bio vodič, pretpostavljam da je tu bila odgovornost, znači gledao si gde ćete da se parkirate, šta ćeš ako je u tom momentu kiša i tako dalje. Ali sad recimo kada odeš na odmor
Da li zaista odmaraš? Veruj mi, jednom vodič uvek vodič. I onda to kada ti uđe, bukvalno ti to ulazi u krv. Prosto i kada putujem sam, porodično, sada uvek gledam kako da organizujem sebi put. I kako je najbolje, gde se parkirati, upravo to, odakle krenuti, šta je to najinteresantnije. Naravno, jesam opušten, drugačije to, ali prosto odlazak u Rim, odlazak u Madrid, Barcelonu, to je zaista sada meni kao odlazak do Valjeva, Aranđelovca, Beograda ili tako dalje. Tako da, opušteno, uvijek tu ima neki dobrih ljudi koji će da vas usmere, da vam kažu gde, kako i šta. Nigde ne žurite, kad god stigli, kaže se dobrodošli. Tako da, treba da uživate u putovanju i da budete srećni što ste došli do tog momenta da sebi možete da priuštite tako nešto. Jeste, ali dakle, često kažu da turistički radnici rade kada drugi odmaraju. Upravo. I s tim u vezi, da li više voliš da putuješ u sezoni ili van sezone ili kod tebe nema pravila? Pa, ranije je to bilo da putujemo van sezone, jer onda imamo i manje posla i sve ostalo. Međutim, kako se menjaju ove vremenske prilike, mi više zaista nemamo vremena ni za šta, jer prosto kada se završi letnja sezona, već nama u oktobru, novembru počinje prodaja naredne letnje sezone. I onda... Naravno je tu i zimska sezona. Tu je i zimska i to sve treba nekako srediti, ukomponovati, ali u svakom slučaju, veruj mi, kada bih morao sve iz početka, ne bih ništa menjao. Spominjamo putovanja. Dakle, Tunis je prošle godine zaista bio popularna destinacija. Skromno ću reći da smo mi delom doprineli tome, zato što smo među prvima počeli da zaista promovišemo tu zemlju i zahvaljujući tvojoj priči, ja sam čak toliko bila motivisana da tu posjetim zemlju da sam to ubrzo i uradila i do sad sam 3 puta bila, tako da mogu slobodno reći da je fantastična zemlja. Međutim, od prošle godine do sad došlo je i do promjene cena zbog potražnje i svega. Kako putnici reaguju na promjene cena? Pa, da, drago mi je što si videla Tunis i rekao sam ti u početku da će ti biti to dobra priča za sve nas i jeste tako. Što se tiče Tunisa, on je i dalje ajde da kažemo, popularniji što se cene tiče za naše putnike, jer ako sada pravimo neku paralelu između Turske, Egipta i Tunisa, Tunis je opet najpovoljniji. Hoću da kažem da u početku, pošto imamo taj rani booking, ti neki ljudi koji su navikli tako, koji znaju kad će ići na odmore, onda oni uplate ranije i stvarno ta cena bude jako dobra. Međutim, kako se bliži sezona, ljudi onako putuju bukvalno nedelju za nedelju, dan za dan i to nama bude jako teško. Jer mnogo hotela je puno, teško je naći još jedno neko mesto i naravno cene su tada više. Dakle, rani bookingsi su definitivno najbolja opcija, jer tad možemo uticati koji ćemo hotel, koju sobu, bukvalno na sve. Ja to preporučujem svima koji znaju kada treba da idu na put, da je rani booking najbolja moguća varijanta. Sad, kad smo već spomenuli cene, ono što znam sigurno jeste da kategorizacija hotela u Tunisu nije ista kao evropska kategorizacija i u skladu s tim nekad je, moje mišljenje, treba doplatiti ipak 100-150 evra više i možemo značajno dobiti bolju uslugu. Šta podrazumijem po tim? Nekad njihovi hoteli koji se vode kao 5 zvezdica zapravo imaju 3-4 realno, a može se desiti i obrnuta situacija koja je ređa. Ali hoću da kažem, dakle, da li ipak treba doplatiti malo više? Pa gledajte ovako, znači, ja razumem i one ljude koji sebi mogu da priušte 2000 eura za porodični odmor i one koji mogu sebi 5. Ako oni 2000 imaju taj budžet, jer ja obično pitam moje putnike koliki je budžet, onda mi njima u toj ceni potražimo najbolju moguću varijantu. I onda ih pripremimo na to kakav je hotel, kakva je usluga, kakve su sobe, da ne očekuju sada tu neko, ne znam, nešto više od toga što im ja kažem. Ali to je opet jako važno da znate koju destinaciju prodajete. Dobro, u skladu s tim također spomenuli smo isto Egipat da je interesantna i dalje destinacija našim putnicima, ali mene zanima, pošto često mi pitaju ljudi, pa zašto da se odlučim? Kako ja da znam da li je za mene bolji Egipat ili Tunis? Ako je nekome bitan hotel, kvalitet hotela je sigurno bolji u Egiptu, mada ima i tamo nekih loših hotela tog tipa 5, 3 zvezde i tako dalje. A oni koji žele da vide nešto drugačije, neku, ajde kažemo, da se više kreću, da više posete, da osete kulturu jednog naroda, život, onda preporučujem svakako Tunis. Jasno. Jer ako odete, pogotovo na te izlete gde si ti imala prilike da ideš u Saharu, onda vi vidite mnogo toga.
Dobro, ali ono što sam zapazila, a opet ti ćeš mi potvrditi da li je tačno, naši putnici su nekako počeli da se okreću i ka malo drugačijim destinacijama, mogu slobodno reći i skupljim. Da. Recimo Majorka, Kipar, pa kakva je situacija po pitanju tih destinacija i koliko su okvirno cene? To me jako raduje i svi oni koji mogu sebi da priušte takve destinacije, ja to opet kažem, rani booking je najbolja moguća varijanta. Ja sam se ove sezone fokusirao, bar što se reklame i marketinga tiče, na tu zapadnu hemisferu, odnosno na taj deo Španije, Francuske, Italije, pa dobro i ovamo Kipra koji je uvek interesantan i verujte mi, veliki broj naših putnika ove godine otišao na ove destinacije. Što se cena tiče, oni su negde u rangu Turske, s tim što u Turskoj imate all inclusive, a na ovim destinacijama imate ili noćenje sa doručkom ili polupansion. Ali što se tiče recimo Majorke, koja je po meni fenomenalna destinacija i destinacija koja nije samo za jedan put, nego 2, 3, 4, 5 puta. Da li je ona za sve tipove turista? Nije za porodice, u smislu sa malom decom. Ako odete, ok, možete vi otići sa malom decom i biti stacionirani na jedno mesto, ali ako hoćete zaista da vidite prelepe plaže, ono što Majorka nudi, onda to su parovi i možda neka starija deca koje mogu da izdrže taj obilazak ostrva. Tako da Majorka nije za sve. Dakle, Turska, Tunis, pa čak i Egipat za porodice. Jeste. Ono što je za porodičnu varijantu, ako su mala deca do 12 godina, onda preporučujem te destinacije gde je all inclusive varijanta. Upravo Turska, Tunis, Egipat, veliki broj naših turista i ne možemo da zaobiđemo ni Grčku. Ove godine preko 1 milion turista otišlo u Grčku. Tako da preporučujem te destinacije. Dakle, Grčka i dalje popularna među našim. I uvek će biti. I uvek će biti i te gužve koji su na granicama, gde se čeka po nekoliko sati, nije problem našim putnicima, ali moram da kažem da ne mora to samo da bude Olimska regija, ne mora to da bude samo Halkidiki, otiđite malo dalje, idite ka Peloponezu, jer dole je potpuno drugačiji koncept turizma. Ja nekako volim te možda destinacije koje u početku nisu toliko interesantne našim putnicima, da odem prva. Iz prostog razloga što negde čini mi se da mogu da izbegnem i gužvu i sve, a i volim da putujem van sezone, ne zbog novca, nego naprosto volim taj komfort da mogu da se uslikam neometano, da ne čekam u redovima ni prilikom posete raznim znamenitostima i tako dalje. Tako da, eto, ja sam taj tip turiste i avanturiste, ali kada je poslom, tu ne možemo mnogo da biramo. Sad već kad smo kod posla, dakle, ti si godinama radio kao turistički vodič i u Egiptu, i u Tunisu, i u Turskoj. I u Dubaju. I u Dubaju, svaka čast. Verujem da je bilo različitih nekih situacija. Možeš li da podeliš sa nama možda neku izazovnu situaciju, da ne kažem opasnu? Evo, pošto smo u Tunisu radili izlet u Saharu 2 dana, bio je pun autobus, negde oko 50 ljudi je bilo sa mnom i negde na nekih pola puta do Sahare u Matmati gde žive Berberi, pričat ćemo i o tome nekada, autobus se pokvario. Video sam da nešto nije u redu sa autobusom i nekih 10-15 km pre toga pitao sam vozača da li je sve u redu. On kaže ne, kao sve je okej. Naravno, vozač to neće da prizna do zadnjeg momenta i u jednom momentu autobus je stao. Ali stali smo u jednom mestu koje se zove Nova Matmata, malo mesto gde živi par stotina ljudi, ne više, i sreća bila jedna kafanica tu u blizini tog kvara. Ja sam znao da autobus neće moći dalje, odmah sam pozvao svog partnera i rekao da pošalje drugi. On je rekao da neće stići autobus pre 5 sati, a to je trebamo čekati bukvalno neki 3 sata. I onda sam morao da se snalazim. Kaži mi, kako se nositi s tim pritiscima? Znači, putnici s jedne strane, s druge strane, tu je kvar. To je prosto... A morate popuniti tih 5 sati. Najteža moguća situacija koja vodiču može da se dogodi. U sezoni gde nema autobusa, u sezoni kada je 50 stepeni napolju, prosto ne smete da pravite paniku sebi, da dajete paniku, jer onda to gosti prepoznaju i onda sve odlazi u nekom pogrešnom smeru. Šta sam uradio? Prebacio ljude u kafanicu gde je imala neka klima, u stvari imali neki ventilator koji je hladio, svima sam dao piće i onda telefonom rešavao stvari. Međutim, nije bilo rešenja, a u Tunisu imaju oni mali luaži. To su kao oni mali kombi prevozi po Turskoj, to ljudi koji su putovali znaju. Tu su se našla neka 3 kombija koje su tada u tom trenutku mogli da prime ne više od 12 ljudi, a ja sam imao 50 ljudi. I ja sam pozvao te vozače i pitao sam ih da li znaju taj restoran gde mi u Matmati ručamo.
Oni su rekli da i onda sam ja tu prebacio prvu turu ljudi, aj tako da kažem. Oni su ih odvezli do Matmatije, vratili se ponovo. Ja sam sa ovom drugom grupom došao i onda smo stigli na ručak. Zakasnili smo, naravno. Ceo restoran je tad bio samo za nas. Nije bilo gužve, što je bilo dobro. Gosti su ručali, dok sam ja ponovo na telefonu nalazio način kako da se dovučemo do Duza, do vrata Sahare, gde bi spavali taj dan. I onda ovaj kolega mi je rekao da će autobus stići za nekih sat vremena, za to vreme treba da popunimo nekako. Ja sam našao jednog lokalca, jednog dečka koji je tu šetao i pitao ga da li postoji neka kuća berberska koju mi možemo da posetimo. Ali moram da kažem da berberi u Matmati žive ispod zemlje, to su ta stara trogloditska naselja koja su nama fascinantna, treba videti kako ljudi žive u tom momentu. To je zaista impozantno. To je nešto nevjerovatno, to ljudi zaista treba da vide kada odu tamo. On me odveo kod svoje bake. Baka je onako baš stara berberka koja je imala tetovaže po licu, onako autentična prava. Ja sam je pitao da li mogu u tvoju kuću da dovedem goste. Ona kaže da, koliko vas ima? Ja kažem 50. Ona kaže super. Ja ću za to vreme da spremim čaj dok oni ručaju. Ta buna, to je hleb, kao jedna onako lepinja kod nas. I ona se servira sa medom i maslinovim uljem i čajem od nane koji je fenomenal. Ona je rekla sve je spremno. Ti kad budeš bio spreman, dođite. Putnici oduševljeni, prepostavljam. Završili smo ručak. Ja sam im objasnio da obilazimo kuću, da je malo dalje, pa smo onda peške otišli. Njima je to bilo sve fascinantno, jer ništa nije po planu, a sve je super. Znači, ne osjećaju nikakav pritisak, nikakvu tenziju. I stigli smo kod bake u kuću i sad sam ulazak u kuću berbera je impozantan. Jer temperatura na površini tokom leta je preko 50. Temperatura u tim sobama koji su ispod zemlje nekih 5-6 metara je oko 24 stepena. Idealno. Tokom zime, tokom leta. Idealno. Kada ulazite u berbersku kuću, imate jedan dug hodnik. Kada izlazite iz hodnika, dolazite u dvorišni deo, atrium, ispod vedrog neba. U centralnom delu se nalazi bunar koji skuplja kišnicu u novembru, decembru, kada kiše tamo padaju, a okolo su sobe. Spavaća, dnevna, kuhinja, soba za koze, soba za kokoške, šta god to ima u tom momentu i svi tu uredno žive. I to je našim putnicima bilo neverovatno. Jer onda su počeli više da poštuju i onaj moment tamo gde oni žive, da imaju stan, da imaju vodu, da imaju struju. Videli su nešto što se ne viđe svaki dan. Baka koja nema ništa, a koja im je dala sve u tom trenutku što je imala na raspolaganju kući. To je njih jako pogodilo i mene, evo sad dok pričam o tome, kada se setim tog trenutka. Oni su popili čaj, pojeli tu tabunu, probali taj med i na kraju kada smo krenuli iz kuće, običaj je u arapskom svetu, pa i kod berbera, da se ostavi neki bakšiš. Niko to ne traži, ali je običaj. Verujte mi, ja mislim da su tada bio jedan čovjek koji radi u Švajcarskoj i rekao je ovako, moj gost, ja sam ovako živeo u Srbiji i ovo plače. I pamtim ovaj život ovako. I izvadio 100 eura i ostavio je baki koja tad i ne zna šta je 100 eura, ali eto, to je to. To mi je onako ostavilo onako jako utisak. Da, dolazimo do zaključka da zapravo te neke neplanirane situacije i tekako mogu proizići na dobro. Tako je. Ali opet to zavisi i od vodiča. Vodič je sve, ali verujte mi, zaista vodič je sve na destinaciji. On je taj koji diriguje, on je taj koji pravi dobru atmosferu, on je taj koji upućuje, koji govori, koji prenosi znanje na sve ostale. I hoću da kažem, kad smo izašli iz te kuće, u tom trenutku dolazi autobus. Znači, sve je bilo kao da je bilo organizovano, a ništa nije bilo organizovano. I onda smo mi prešli u autobus i onda od Matmate do Duza, koji predstavlja vrata Sahare, imali neki 100 kilometara. I u tom trenutku, i toga se sećam jako dobro, kao da je juče bilo, bio je zalazak sunca i u tom momentu Venera prelazi preko sunca. Jasno se videlo, jer sunce u Sahari je ogromno, onako baš bude fascinantno. I sećam se da sam rekao da, eto, svi naši putnici imaju gratis zalazak sunca u Sahari i prelazak Venere preko sunca, to im je bilo onako fenomenalno. Kasnili smo na jahanje Kamila, stigli smo u hotel gde smo prespavali. Sutra dan smo otišli na jahanje Kamila, obilazili određene destinacije i kada smo završili taj izlet, u grupi sam imao jednog majora koji je bio tada aktivan u vojsci Srbije, i kada smo stigli u Sus, u njegov hotel, on je izašao i rekao, deki,
Ništa nije bilo po planu, ali sve je bilo savršeno, svaka ti čast. Tako je. I tako se završio taj izlet. Pa evo, apropo toga što ti kažeš kad je sve po planu ili kad nije, mi smo imali sve po planu kada sam ja posjetila Saharu, međutim nije se baš završilo tako kao što ti kažeš sa nekim veselim ishodom. Mislim, ljudima oko mene je bilo u tom momentu veselo, meni nije. Naime, snimali smo jednu reportažu upravo u Tunisu, u Sahari i prvo što nas je sačekalo to je bila pustinjska oluja. Da. I to je nešto što zaista onako malo ume da pokvari utisak. Međutim, hajde, mi smo bili pozitivni, nismo uopšte se osvrtali na to. Međutim, došlo je vreme da sam ja u tom momentu trebala da se oprobam u jahanju kamile. I sad ja sam svojoj grupi saopštila, ne znajući da ću to prizvati, da ja naprosto hoću da izvedem neku akrobaciju. I ja rekao, sad ću ja vas da zabavljam, neću da bude monotona reportaža, hoću da moji gledalci uživaju, da to bude nešto zabavno, smešno. I došao je moment da čuli smo instrukcije vodiča, međutim ja nisam zaozbiljno shvatila da će ona naglo da se podigne. I imala sam dugu haljinu, sve za potrebe snimanja naravno i dešava se moment da ja nisam vidjela da se ona upetljala u sedlo. I ja kako sam krenula da je opkoračim, ona je se podigla, ja sam visila. Da. I sad, ljudi moji, oni svi misle da je to show. Da. Niko ne prilazi iz grupe zato što oni misle da ja to namenski radim. I samo čujem komentare, wow, kako dobro glumi da visi na kamili, a ja zaista visim, meni život prolazi pred očima. Ja stvarno ne znam što da radim u tom momentu, neprijatno mi da kažem da sam u problemu, ni da popnem se na kamilu, niti da siđem, ne mogu, jednostavno shvatila sam da sam se upetljala. I sreća što je jedan niži Tunižanin pokušavao da mi pomogne i nekako je uspeo da mi pomogne da se popnem na nju, ali hoću da kažem da grupa moja nije bila svesna da sam ja u tom momentu zaista mogla ozbiljno da se povredim. I dešava situacija, naravno, sve sam ja to nekako prikrila i kada je trebalo da siđemo, ja sam sklizala niz nju dok su svi normalno sišli. Tako da je to zaista bilo smešno, sad mi je smešno, ali u tom momentu je meni bilo zaista strašno i dešava se situacija, prilazi mi grupa i kaže wow, kakva gluma, kakve akrobacije. Kažem, ja zaista nisam glumila, to se stvarno desilo. Da, sve je bilo, ali gluma nije. Ali važno je slušati definitivno. Ali jako je važno, opet kažem, kada krenete na jahanje kamila, da vodič bude taj da vas upozori upravo na kako kamila ustaje, šta treba da radite. Jer ja se sećam, mi smo išli, kada dođemo u Duz, ja sam išao neki 15 km dalje u Zafran, gde su dine više, gde je sve to onako više autentičnije, tako da kažem. Ja se pričam, uzmem mikrofon i kažem putnicima šta treba da rade. Da priđu kamili sa leve strane, da čvrsto uhvate samar, da kada opkorače kamilu da znaju da će kamila prvo podići svoj zadnji deo, pa onda prednji deo i da se čvrsto drže u tom momentu. A kada budu stigli u pustinju tamo da idemo opozitno, da onda ide prednji deo pa zadnji deo i opet da se čvrsto drže, se dešava da ljudi padnu preko kamile, da se tamo polupaju i onda bude baš onako neprijatno. Ali uopšte to, mislim, jeste to nama smešno zaista, ali to ume da bude opasno. Jer taj pesak u tom momentu je utaban, znači nije mek da... Nismo svi laki kao ti. Imali smo i teže te putnike na kamilama, oni kad padnu u pesak to već boli. To je već problem, a manje više nego nezgodno je što u tom momentu nemamo dostupnog lekara. Tako da treba voditi računa. Mislim, deluje to sve bezazleno i dosta ljudi neke korake preduzima zbog dobre fotografije. U ovom slučaju ja zbog dobrog videa sam nosila tu haljinu koja nije bila adekvatna tim uslovima. Tako da je to bila jedna onako simpatična lekcija za sve, a pogotovo za mene. Da ne uplašimo budući putnike. Ne, samo vodite računa, slušajte upute i sigurna sam da ćete se lepo provesti. Moja poslednji izlet u Saharu, ja sam vodio grupu dece koje najstarije dete bilo 12 godina. I oni su bili, verujte mi, mnogo, ajde da kažem, više su slušali nego ovi stariji. Jasno. Jer ja sam njima objašnjavao šta zaista treba rade, kako da se ponašaju. Svi su išli na kamile, svi su išli na džipove i sve je bilo super. A kako sprečiti, pošto danas je nekako era interneta i mnogima je važno da imaju dobru fotografiju. Mislim, kako se izboriti s tim putnicima, jer oni nekad na svoju ruku preduzimaju te korake da se možda uslikaju negde gde nije bezbedno, nekad vodič tu ne može da spreči, a onda posle na kraju sumare, ako se nešto dogodi, kriva je agencija. Kako objasniti ljudima da postoje stvari za koje su oni odgovorni, a postoje stvari za koje je agencija odgovorna? Pa što se tiče konkretno izleta fakultativa, agencija u Srbiji ne može biti odgovorna jer te izlete organizuje lokalna agencija tamo, da li je to Tunis, Egipat ili neka druga destinacija.
Opet se ta odgovornost svede na leđa vodiča na kraju. Ono što, recimo, evo, odlazak u Egipat na plato Gize kod piramide, recimo, gomila naših putnika je odlazila na jahanje kamila od tih lokalaca koji su bili tu. Zato što je jeftino, na kraju to jeftino bude mnogo skupo, a mi vodiči to zaista znamo i u autobusu konstantno pričamo. Znači, samo je bitno da se konstantno priča, da to ni malo nije naivno, da to može biti jako opasno, jer možda vas to u početku košta jeftino, na kraju to bude jako skupo. Tako je. Imali smo grupu koju sam vodio na plato Gize i pričali smo baš o tome, jer su oni čitali na internetu da je jahanje kod ovih lokalaca mnogo jeftinije nego gde mi tamo vodimo. Jasno. Možda jeste malo skuplje tamo gde mi vodimo, ali ste bar sigurni. Ovamo niste sigurni. I onda su oni, i pored toga što sam ja rekao, nemojte, izbegavajte, nemojte ići na kamile, oni su otišli na to i ovi su ih opljačkali. Bukvalno su ih, dok je čovjek bio na kamili, oni su mu sve pare koje je imao, mobilni telefon, sve su im pokupili. Ne možeš da se odbraniš, jer tu ima 50 tih lokalaca. Mislim, prosto i ne možeš da reaguješ. Onda je on došao momak kod mene i šta da radimo? Ja kažem, slušaj, mi sad više ne možemo da uradimo ništa, možemo da prijavimo policiji, to je to. I tu se cela priča završava. Jako je važno da se prate instrukcije vodiča, jer vodič nije tu da vam pokupi novac, da vas pokrade, nego da i nama je u interesu da sve bude fenomenalno, da odrađeno, da sve bude savršeno, jer najbolja preporuka je kasnije da taj neko priča upravo nekom drugom, da je to sve bilo super i... Tako je, ali dobro, ti si imao, mislim, i među putnicima dosta poznatih ličnosti i imao si, pretpostavljam, i zanimljivih situacija sa njima. Pa mene zanima kako izgleda voditi među običnim putnicima i poznatim ličnosti. Da li tu postoji možda neka privilegija ili ne i kako si ih ti tretirao i da li si imao neku situaciju zanimljivu sa njima? Podijeli sa nama. Baš ovaj naš poznati glumac Ivan Bosličić meni jako drag i njegova supruga današnja Jelena išli su isto u Saharu. I ja sam uvek, znači gde god stanemo imamo neko vreme koje treba da ispoštujemo jer nas tamo negde čekaju i te kamile i džipovi i sve ostalo. Večere, ručkovi i to. Međutim, Ivan je onako uvek redovno bio poslednji u autobusu, kasnio je, upravo zbog tih snimaka i slika koje on pravio tamo u pustinji. I ja sam njemu, kada je zakasnio taj put, rekao, sledeći put idem bez tebe, hvati taksi, snalazi se, uopšte me ne interesuje kako ćeš da se rešiš. A Jelena kaže, to bismo rekao. I onda drugi dan Sahare bili smo na Velikom Slanom jezeru, na Šotel Žeridu, stvarno je impozantno jezero, izlazak sunca je fenomenalan. Međutim, Ivan je otišao negdje na pola jezera, tamo vidjela se tačkica jedna ovako, dok su svi ostali bili tu, neko je kupovao neke suvenire, neko je se slikao i onda vreme za polazak je došlo. Dobro. A Ivan je dalje bio nedostupan. Dobro. I sad u nekom momentu ja vidim, on ne prilazi, vozač onako na sirenu zove ga i on kad je vidio, on je krenuo. I sad na neki 100 metara od autobusa on dolazi opet onako lagano, nonšalantno, opušteno, ja kažem vozaču kreni. A Jelena ovdje iza mene sedi i smeje se. I kaže, da, kreni slobodno. I mi smo krenuli i u tom momentu Ivan je potrčao, pa kao čekajte mene, ja sam vaš. I neki 100 metara dobrih je onako imao tu jutarnju gimnastiku, trčao je za autobusom i verujte mi, nikad više nije kasnije. Dolazio je na vreme. To je znači lek za sve koji kasne. Prosto u grupi smo svi isti, nema povlašćenih, grupa mora da se ispoštuje jer onaj tamo u šaragama i ovaj ovde napred je platio kartu isto koliko i vi, odnosno izlet, tako da sve treba ispoštovati. To je sjajna pouka za ove koji kasne, a opet i dobar savjet za ljude koji počinju da se bave turizmom. Naprosto, meni je se dešavalo kada sam vodila grupu da mi sugerišu iz agencije da ću u grupi imati doktore i da su oni skloni kašnjenju i da zbog te neke loše ocene koje možda mogu dobiti od njih ako ih ne sačekam, ipak treba da ih sačekam. Međutim, ja sam slično postupila kao ti, oni nisu trčali. Međutim, ja sam njima dala upute kako mogu da se vrate nazad u Srbiju ukoliko budu kasnili. Jer delim isto mišljenje, smatram da ne možemo ljude deliti na osnovu neke titule ili možda da li neko javna ličnost ili nije. Jasno. Svi smo mi ljudi i time negde ukazujemo poštovanje ostalim putnicima. I ovo je zaista sjajan primer. Tako je, tako i prosto vi ako dopustite da vas maltretira neko na taj način, vi odmah gubite i autoritet kod ovog drugog dela
putnika, oni su ljuti na vas, ne na ljuti su i na njega svakako, ali vi ste glava, ljuti su na vas. Pa da, Tako ali u suštini isto dolazimo do toga, možda često putnici nisu svesni do koje mere i do koje granice treba da idu kada je reč o njihovom... Nisu, bilo na destinaciji, bilo van destinacije, nekako stičem utisak da putnici misle, ne svi, da se ogradim, ali pojedini, ako sam uplatila aranžman, ti si meni na raspolaganju 24 sata. To je velika greška. To je važno da malo možda pojasnimo da agencija jeste tu da odgovori na sva pitanja, ali ne 24. To je velika greška. Tu se naši gosti hvataju za to. To prosto kad imate šta nije propisano, odnosno šta je uključeno u cenu. I kada se tamo piše u onom delu jedna crtica onako gde piše predstavnik na destinaciji. To ne znači da će predstavnik biti u vašem hotelu, biti u vašoj sobi dostupan 24/7 i taj čovjek ima neka posla i ima moment kad treba da odmara. Jako je važno da ljudi imaju obzira zaista i prema vodičima, jer ako imamo 500 putnika, na tih 500 putnika ide 5 vodiča. Znači, jedan vodič na 100 ljudi. Mi sve te hotele moramo da obiđemo, sve te goste moramo da obiđemo i naš broj je dostupan i mi zaista, kada nas neko pozove, ako ima nekakav problem, mi reagujemo. Ali ne možemo da reagujemo istog momenta, jer sam ja možda, ako je neko u Susu, ja sam možda u Hamametu. Tako da samo strpljenja, razumevanja i onda sve se reši. Mislim, sve bude na kraju ok. Agencija, kao što rekoh, naravno prodaje proizvod, prodaje hotel, prodaje avion, odnosno avion, ali nije, to je veliki problem, moram i to da napomenem, oko kašnjenja aviona. Ljudi moraju da znaju da agencija nije odgovorna za kašnjenje čarter letova i aviona. Upravo taj neko ko izvodi čarter let, aviokompanija je odgovorna za kašnjenje. Mada opet u njihovom ugovoru stoji da može doći do promjene leta čak i 2 minuta pre samog. Ali ljudi nekako, pa ja iskreno ne volim da čitam to sitnim slovima što se nalazi u ugovoru. Nekako pogledamo te, da kažemo, glavne stavke i to negde zanemarimo i onda kad dođe do određene situacije mi se pitamo pa šta je ovo kao, a zapravo sve to je lepo navedeno. I zato je, mislim, važno, naravno, agencija se zaista trudi da izađe u susret putnicima, ali do neke mere ne možemo biti na raspolaganju svima u svakom trenutku. Pa evo, imali smo situaciju sada kad je bilo u nevreme u zapadnoj Evropi da je gomila aviokompanija otkazalo svoje letove. I prosto nismo mogli ništa da uradimo po tom pitanju. Jer takve nepredvidive situacije, ako dođe do oluja, ako dođe do nekih jakih kiše, vetrova, kada avion ne može da uzleti, normalno da će ostati na pisti, neće leteti u Tako je, ti si imao grupu i za Izrael pre nego što se desila ona nemila situacija koja, nažalost, i dalje traje. I čak što više putnici su otišli na destinaciju i bili ste u problemu velikom. Jeste, trebalo je vratiti sve te ljude. Mislim, mi smo odvezli ljude, odnosno organizovali putovanje do Izraela kada je sve bilo u najboljem mogućem redu. Onda se ta situacija dogodila, koja nažalost i danas traje. Mi smo morali da reagujemo zajedno sa Air Srbijom, da organizujemo vanredne letove da bi vratili sve. Pa dobro, dotakli smo se i toga da, evo, baš smo spomenuli primjer što se tiče kamila u Egiptu i svega toga da mogu proći jeftinije, a to izađe kasnije i opasno i skupo. Danas ljudi, usled svih ovih društvenih mreža, negde sve nam je dostupno, sve nam je na jedan klik, misle da mogu sami da organizuju putovanje i naravno za određene destinacije da mogu. Ali u kojim situacijama ipak treba se osloniti na agenciju? A u kojim situacijama naprosto sami možemo bezbedno da odemo na neku destinaciju? Pa danas je, kažem, sve dostupno našim ljudima. Mislim, prosto imate i booking gde možete sami da rezervišete hotel, neke druge rezervacione sisteme. Imate i lokalne agencije koje organizuju izlete, ali prosto zaista pričam iz iskustva. Dešavalo se da naši ljudi hoće da plate nešto manje, a da ih sve to, opet kažem, mnogo više košta. Evo, recimo, Egipat. Ako idete u Egipat i ako idete na izlet na plato Gize, piramide, ako idete u Luksor i dolinu Kraljeva, to su izleti koje zaista treba da imate svog vodiča, da imate svog predstavnika. Mnogi ljudi ne znaju kada uplate takvo putovanje, odnosno takvu fakultativu, da imaju osiguranje. Znači, oni su osigurani, neka agencija stoji iza njih, neko ime stoji iza njih. Ako se, ne daj Bože, nešto desi, odgovorna je ta agencija koja stoji iza njih. A kada radite to sa lokalnim agencijama, koje možda imaju licencu, možda i nemaju, vi to ne možda znate,
Vama je na kraju krajeva bitna ona cena tamo koju oni vama daju. Jeste, ali apropo toga dešavalo je se pre nekoliko godina da ljudi od svoje režije rezervišu smeštaje u Grčkoj i odu tamo na licu mesta, Ne samo ta, evo i ostanu danas. bez smeštaja i onda zovu u tom momentu, sete se agencije, Tako je. ali agencija u tom momentu ne može ništa Evo da sad uradi. ću vam reći najnovije dešavanje sad u Grčkoj. Imali smo putnicu, ne našu putnicu, nego neku koja je rezervisala, ja je znam, to je naša prijateljica koja je rezervisala preko Bookinga. Platila je nekih 30% tamo nekom, otišla je na destinaciju i te vile nema. Ta vila koju ona videla na slici ne postoji. Kada je pozvala taj broj preko kojeg je uplatila, taj broj je isključen. I onda su pozvali mene da rešimo da nađem smeštaj. Da. Ok, mi smo to rešili, našli smo smeštaj, ona je platila kada je došla u Srbiju, pošto je poznajemo, ali zamislite taj šok, vi dođete na destinaciju, planirate put, ne znam, 3 meseca unapred, uplatili ste sve, došli, a vi nemate vilu, ta vila ne postoji. Znači, zaista ljudi moraju i taj booking, ok, ja kažem u 90% slučajeva je ok, ali postoji onih 10% kada se dese ovakve stvari. Nije to samo slučaj za Grčku, bilo je i u Hrvatskoj. Prosto vila, smeštaj ne postoji. Tako je, dakle, nekad i kad za neku destinaciju za koju mislimo da je, da kažemo, sve, da će biti u najboljem redu, mislim, ne možemo ni u Srbiji da predvidimo. I evo moram još jednu stvar da napomenem. Dosta se pričalo o tome kako u proteklim godinama kako su naše agencije neke propale, pa su prevarile ljude i tako dalje. Bilo je takvih slučajeva, ne odobravam, meni to zaista, ja to ne mogu da razumem. Ali morate da znate da su recimo ove godine u Nemačkoj, jednoj velikoj Nemačkoj, početkom juna propala drugi po veličini turistički operator. Znači, to se dešava i u Nemačkoj, dešava se i u Engleskoj, dešava se i u Americi, ali prosto, opet kažem, imajte poverenje u naše agencije, pogotovo, da kažem, ove manje, jer njima je u interesu da ima što više putnika, da vi dovodite neke nove ljude, jer se oni zaista brinu o vama. A čini mi se iz nekog mog gledišta, pošto dosta putujem kako zbog posla, tako i mislim u privatnoj režiji, da manje agencije više pažnje posvete, upravo možda, ne kažem da ne rade one dobro i da imaju manji broj putnika, odnosno na velike, nego jednostavno čini mi se da više vode računa u odnosu na te veće sisteme, više ljudi i samim tim ne mogu da pruže pažnju toliko putnicima, jer zbog tog broja upravo. I onda ja nekako uvijek gledam da se opredelim za manju agenciju, jer znam da će mi biti dosta posvećeni i interesovaće ih svaki detalj koji je meni važan na destinaciji. Tako je, pa prosto, evo recimo sa mojim putnicima, ja konkretno ove godine rešavam sobe sa hotelima, iako to nije bio moj posao, nego slučaj tamo agencije, ali i dalje smatram da je to moja odgovornost u smislu da neko bude zadovoljan. Uvek od samog početka, od odlaska na aerodrom, od dolaska na destinaciju, od transfera, hotela, smeštaja, mi smo tu da to ispratimo i zaista tako se brinemo o svakom našem gostu. Dobro, mi smo možda malo previše uozbiljili priču što se tiče odgovornosti i vodiča i agencija i sad čini mi se možda mladi ljudi koji planiraju da se bave turizmom bit će možda malo uplašeni. Pa hajde možda da damo neke smernice i savete svima koji bi možda razmišljaju kako uopšte postati vodič, da li je to posao za njih, da li nije, ti imaš 24 godine iskustva, što zaista nije zanemarljivo i iz prve ruke možeš da posavetuješ sve. Dakle, šta je preduslov? Nekad su ljudi mislili da je dovoljno imati diplomu, da smo završili to, ali shvatili smo da mora mnogo više. Dakle, koje su to osobine, koja su to znanja i koliko zapravo je potrebno godina okvirno, to sve zavisi od osobe do osobe, da uložimo da bi mi mogli da kažemo za sebe ja sam spreman sad da vodim bilo koju grupu. To je pitanje onako baš kompleksno, da. Pa prvo, morate da volite putovanja. To je pod broj 1, 2 i 3. Da volite ljude, da imate, da znate da će biti i ovakvih i onakvih situacija, ali da na kraju u stvari vam ostaju one najlepše situacije vezano za ljudi. Pored školovanja, naravno, koje svakako preporučujem da ljudi moraju da završe turizam i školu turističku ili bar višu, moram da napomenem da je opet znanje broj 1. Da se, ako idu na tu destinaciju gde će biti poslati, da se dobro informišu, da pročitaju nekoliko literatura, da se bave time šta je nekad istorijski bilo na tom mestu, šta se tu dešavalo, kakva je situacija danas, pa možda i da predosete kako će situacija biti i u buduće. Znači informacija, to je jako bitno.
nije tek tako. Znam, mladi ljudi kažu, meni je bitno samo da odem, da se kupam samo da putujem. i da putujem i to je to. To moramo da malo razgraničimo. Ja kad sam bila mlada, mislila sam, ja ću samo putovati i zarađivat ću. Da. Onda je došlo na red da, imala sam kratku priliku da vodim svoje grupe i onda sam shvatila da je to sve samo neuživanje, pogotovo u prvim godinama rada. Tako je. Jer tada smo svi negde onako na oprezu zbog tih nekih nepredviđenih okolnosti. Neće ih uvek biti, nekad će biti sve naravno u najboljem redu, ali kad se susretnemo s tim okolnostima, onda se zapitamo da li je ovo za mene i shvatimo da odgovornost, znanje, kredibilitet, to se gradi godinama. I važno je zato pitati uvek starije kolege koji su već prošli to sve. Nije isto, verujte mi, kada vide mladog čoveka koji tu možda nešto zna, možda ne zna i kada se pojavi neko ko zaista ima iskustva, onda se ljudi obraćaju sa vi, imaju poštovanje i tako dalje. Ali kada se mlad neki vodič nađe u takvoj situaciji, da ima recimo overbooking u hotelu, overbooking znači da nema dovoljno soba u hotelu, da mora da prebaci gosta u neki drugi hotel, te situacije su jako nezgodne. I onda su ljudi tu, što je i normalno, ljudi su uplatili takav hotel i očekuju taj hotel, a onda ih vi prebacujete negdje, nemaju pojma gde. Iako u dobrom delu slučajeva to budu i bolji hoteli i kvalitetniji hoteli. Bude jako neprijatne situacije, onda je tu vodič onako bukvalno taj koji prima sve moguće udarce. I one verbalne i one... Tako je. Bilo je tu svakakvih situacija. Kako se nositi s tom negativnom ocenom? Evo, na primjer, neko, upravo smo pričali, ne pravimo razliku između putnika i sad desi se neko može se uvredi, pa apropo toga da negativnu ocenu. Kako mlada osoba da se postavi, da to ne utiče na njeno samopouzdanje i da jednostavno uprkos tome krene dalje i da ne bude demotivisana? Ja ću da vam ispričam jednu moju opet anegdotu, možda najbolje kroz to izvaditi neke pouke. To je bila Turska, Kušadasi 2001. godine, moj prvi rad na destinaciji. Hotel, imali smo over iz jednog hotela, znači pun autobus nije mogao da uđe u hotel ili bio u overbookingu. I prebacili smo iz hotela, mislim, solomonsko rješenje je bilo da prebacimo iz hotela preko puta u drugi hotel koji je bio lošiji. I poslali su mene da rešavam tu situaciju. Nisam ni znao šta me čeka, iskreno budem. Došao sam tamo. Problem je bio što su prebacili ljude u hotel koji je preko puta hotela gde su trebali da budu. I ljudi su videli taj hotel i oni znaju da je to bolje. Ja sam došao u hotel i stvarno ljudi su bili besni i vi ste prvi taj koji ste na udaru. Svašta vam onda kažu, rešava i baš me briga i tako dalje. I onda počinje, kako mi to u žargonu kažemo, vodiči peglanje. Peglanje cele te situacije. Razgovor sa ljudima pa polako, pa bit će tu i nekih izleta koji će dobiti gratis, pa uradit ćemo, neki ćemo da prebacimo i tako dalje. I to traje. Ali dok se oni ne smire, onda sve to bude jako neprijatno. I onda to knjige kažu. U celoj toj grupi nađete tu neku alfu, lidera, koji je tu, da kažemo, najmoćniji. I onda se njemu obraćate, onda razgovarate sa njim i onda na taj način njemu ukazujete poštovanje. A samim tim, kada njemu ukazujete poštovanje, on ima prema vama zaštitnički odnos. I onda u jednom momentu tu sam vidio jednog momka koji je bio u toj grupi, koji je bio onako i nabildovan i sav je bio ljut. Ja sam tako razgovarao sa njim i onda je on video da sam ja okej. I onda sam krenuo celoj grupi i rekao nemojte da dirate dečka, nije on kriv. Ovo ćemo da rešimo sa agencijom. I onda smo mi to sve ispeglali u tom momentu. Ljudi su ušli u sobe. Sećam se jednom prilikom. Došla je žena, i to moram da ispričam. Bili smo na večeri i kao po deki bila sam na večeri, uzela sam ribu, namignula mi je koliko je živa. I onda, ali na kraju, opet kažem, mi smo te ljude vodili u Aqua Fantasy, tada u Kušadasiju, pa smo ih vodili na izlete u Efes. Mi smo se družili, mi smo i dan danas u kontaktu. Iako je to bila ta situacija koja je bila onako neprijatna, na kraju sve to bilo super. Mi smo sve to rešili i sve se reši. Samo treba malo vremena i malo više razumevanja, jer na silu, na buku, na probleme nećete dobiti ništa. Samo ćete se vi iznervirati, iznervirat ćete tog hotelijera i samo problem. Lagano, polako, s priču, sve se to reši. Tako je, ali dobro. Tako da za mlade ljude, znači moraju da budu spremni i na ovakve situacije da se to dešava. To je mali procenat takvih dešavanja, 90% je onih lepih. Upoznajte nove ljude, upoznajte kvalitetne ljude, upoznajte destinaciju, postajete bolji čovek, samim tim
Naučite da cenite više ono što imate recimo Tako u je. Srbiji. I onda kako se ponašate na toj destinaciji, vi kasnije kada dođete kući, vi menjate svoj neki krug ljudi, u stvari vi menjate svet. Prosto to je ono što ljudi moraju da znaju, da sa tim iskustvom vi menjate ljude oko sebe, menjate svet. I to je zapravo nešto što je i suština putovanja, da ono što je dobro prenesemo naravno na našu kulturu, na našu zemlju. Ono što je manje lepo, naravno, da izostavimo, ali putovanja su po meni bogatstvo i verujem da te to i zapravo i drži toliko godina. Evo dok ti pričaš što ja se sav ježim, svako novo putovanje je novi izazov i svako novo putovanje je novo upoznavanje jedne kulture, jednog naroda, načina življenja i to je meni ono što mene čini srećnim. To je ono što ja, kada se vratim kasnije sa te destinacije, mogu da prenesem na moje putnike, na moje prijatelje, moju porodicu i tako dalje i da ih ohrabrim da putuju na takve destinacije. Tako je, ali upravo zbog tog iskustva što si ti radio kao vodič na tim destinacijama, dakle, video si već kako to sve funkcioniše i samim tim ti i bolje možeš da posavetuješ putnike da li da idu u taj hotel ili na tu plažu, naprosto iz prve ruke imaju informaciju. Dakle, možda ipak bolje krenuti od posla vodiča, pa onda krenuti prodaja aranžmana ili to... Prvi korak je prodaja aranžmana. Dobro. To je prvi korak, jer vi tu dobijete sve potrebne informacije, za mlade ljude kažem, Dobro. O destinacijama, o hotelima. Te neke starije kolege čujete kako oni prodaju tu destinaciju, pa onda se vi nadovežete. Ja, evo, te 2000. godine, prvi put kad sam počeo da prodajem aranžmane u agenciji, ja nisam imao pojma gde je Tunis. Evo, verujte mi, nisam znao na karti da pokažem gde je Tunis. Ali neko moje interesovanje tada ni internet nije bio toliko dostupan kao danas, je dovelo do toga da taj vlasnik te agencije prepozna nešto u meni da me pošalje na takvu destinaciju. Ja sam te kasnije 2000, u stvari to je bila 2003. Pardon, tad smo počeli prvi put da prodajemo Tunis. On je mene u aprilu poslao na destinaciju. Imaš jednu malu grupu, neki 10 ljudi, vidi kako će to da izgleda. Ja pojma nemam šta ima na toj destinaciji. I onda priprema, čitanje, mnogo toga i ajde, nešto sam i naučio. U aprilu sam otišao, ja sam se iz Tunisa vratio 27. novembra. Sneg je počeo da pada, to se sećam na aerodromu Nikola Tesla. A dok si živio u Tunisu, Da. Šta ti je to nedostajalo iz Srbije? Iz Srbije? Da. Mislim, jeste to bilo sve interesantno, upoznaješ novu zemlju, ali čini mi se da nekako uvek se javi nešto da nam je, da nam je sad to... Možda ono kao prijatelji, pa to druženje, pa porodice i tako dalje, ali toliko sam posla imao da nisam imao vremena da puno razmišljam o tome. Vodič, evo to da kažem isto mladim ljudima, možda to deluje da ste vi okruženi sa mnogo ljudi i da su tu stalno ljudi, da ste vi jedna osoba koja uvek se očekuje od vas nešto. U suštini, vodič je tu da sačeka grupu koja je tu 10 ili 15 dana. Sa njima se druži, sa njima živi, sa njima odlazi na izlete, vodi i tako dalje. Ali vodič isprati tu grupu kući, sačeka opet neku novu. U suštini, vodič je jako usamljen čovjek. Bez obzira na sve. Bezbroj mojih kolega koji dan danas rade kao vodiči, mi pričamo to. Mi smo upoznali, mi znamo na 1000 ljudi. Ali u suštini, kada ode ta grupa i kada mi ostanemo sami i kada se promeni neka nova grupa i na kraju sezone kada posljednja grupa ode kući, mi smo u suštini onako usamljeni vukovi, aj tako da kažem. I zato kažu svuda pođi, kući dođi. Kući dođi, Gde voliš da dođeš u Srbiji, koja su to mesta koja su tebi interesantna, koja mesta preporučuješ strancima i dotaćemo se, pošto imaš i strane putnike koji dolaze u Srbiju, šta je njima interesantno. Ja sam rodom iz Aranđelovca, danas živim i radim u Aranđelovcu, tamo je naša agencija, preporučujem svima, tamo se jako lepo osjećam, pogotovo u prirodi našoj Šumadiji. Preporučujem svim putnicima koji dolaze prvi put u Srbiju, pa i oni koji žive u Srbiji, da posete naše krajeve, jer ima jako lepih vinarija, ima prelep park, pa tu su sad i novi hoteli koji se otvaraju. Biće priča o tome, naravno Valjevski kraj ovde da dođu i kod vas. Tako je, mi se nalazimo u jednom prelepom ambijentu, restorana Zdravljak, zaista čini mi se da je ugodno pričati o putovanjima iz jedne ovakve oaze mira. Tako je. I verujte mi, i ovi naši partneri iz inostranstva, pogotovo iz Egipta, Tunisa, tih pustinskih delova, kada dođu u Srbiju i kada vide sve ovo ovde, prvi njihov utisak i prva rečenica je kaže vi ste jako bogat narod. Tako da mi moramo da cenimo ono što imamo.
Mi moramo da shvatimo da imamo jedne divne predele, vi sada siđete iz ovog parka, siđete dolu u reku, možete popijete vodu. Tako je. To na svetu retko gde ima. A mi to uzimamo zdravo za gotovo. A mi to uzimamo zdravo za gotovo, ponašamo se, moram reći ne svi, ali bahato. Moramo da cenimo ono što imamo, ali na taj način postajemo i bolji ljudi. I bolje prezentujemo svoju destinaciju, bolje prezentujemo svoju kulturu, svoj narod tamo nekim Egipćanima, Špancima, Englezima ili Francuzima. A opet se vraćamo na to, znači bukvalno krug. Dakle, putovanja nas nekako osveste. Jer mi nekad uzimamo zdravo za gotovo ono što imamo i onda kad odemo određene destinacije shvatimo pa upravo to što stranci kažu, eto oni moraju da nas opomenu, vi ste bogat narod. Ali da li postoji neka velika predrasuda koju su oni imali o Srbiji i kada su došli, ta predrasuda je naprosto nestala? Kako da ne? Pa kako da ne? Pa znate naša istorija u proteklih 30 godina kakva je. Šta se sve izdešava u ovom napaćenom narodu. Ne samo Srbima, nego u celom ovoj regiji Jugoslavije. Pričam na nivou Jugoslavije. Gde tamo da idem, tamo su ovakvi, tamo će da nas pojedu i tako dalje. Međutim, onog momenta kada kroče na tlo Srbije, kada dođu, evo upravo u Valjevo, kada dođu u Aranđelovac, kada dođu u Topolu i kada ih tamo sačeka domaćin širokog osmeha i dođi kod mene u kući, evo ti jedi, evo ti pije, evo ti spava, onda je on u šoku. Onda ne može da veruje, pa ovo nemam ni kući. I onda u stvari to gostoprinstvo, taj način komunikacije koju mi imamo sa tim ljudima kao da se poznajemo 100 godina, to je ono što je naš najveći adut u celoj ovoj priči. I ono što treba da iskoristimo, moram to da napomenem, naš najveći predstavnik Srbije je Novak Đoković. I kada znaju da Novak Đoković dolazi iz Srbije, onda se tu priča završava. Tako je. Eto, to je zaista i lep nekako kraj našeg razgovora koji, mislim, kraj za ovu epizodu. Ja se nadam da ćemo i narednim epizodama pričati o ovako zanimljivim temama. Hvala ti što si bio naš gost. Mislim da naši gledalci znaju koju agenciju treba da kontaktiraju u vezi pomenutih aranžmana, dakle agencija Time Out. Vidimo se u narednoj epizodi sa novim gostima, zanimljivim temama, zanimljivim savjetima, anegdotama, tako do naredne epizode. Pozdrav!